Tamam tamam. Servustok, ja izvinjavam što mi nema. Ako ne prepoznajete ko sam, ja Čaba sam, ja stavio sam ove berkove malo na luft. Ostavio sam tamo da se suši za štrikom za veš. E sad ja šta pripremio sam... Evo ga, Tibor opet. Pa ja pozvat ću miliciju. Šta treba da kažem vam da ja pripremio sam nešto za vas, to jest Adrian je pripremio nešto za vas. Znate kako kod nas kako zove da reklam da nema veze sa vezom. E on je napravio reklamu isto tako. Pogledajte, bacite zasijan, pogledaciju. Ja ljubim vas, bit će video za Čabom, samo ne fatam. Samo ne fatam za mene vrijeme. Vaš Renault Twingo. Huh?